sam Bara s Paruževca. Ne znam kam bi od posla. Sve je na meni. Em skuvaj, em pometi, em podoji, em sa susedama pol dana presedi. Uz moga Štefa koji me niš ne sluša i dela se po svom, još imam i 2 mamlaza koji me budu na protečki štab doterali. Mali završava Smoletku i ne zna u koju bi srednju išao, a stareš ima 17,5 let i drži se kak da je njegov celi svet. Sve su po vrtetu, samo laufaju, forcu na fiviju, samo se dešiju s parfemima, glediju one ja mobitele i celi svet im ide na živce. A najviše ja, kad velim da bi neš trebalo delati. To trebate vidjeti. Okreću zakicama kak da su na ringi špilu. Svi u selu misle da sam ja neka ždaja. Ali ja držim 4 kuta svoje hiže. S 3 muška na plećima. I da ni tak ko zna kak bi bilo. Srca zebe, zna on dobro ko je gazda, ko na hižu pazi vazda. Imam i 2 stulibana, samo lauf, sve moram sama, baš su lepi kak i cveće, sam ni jedan pomoć neće u mom dvorištu. Ko je gazda u dvorištu, sad se valjda zna, ak je neko nekom gazda, to sam svima ja. Ko je gazda u dvorištu, sad se valjda zna, ak je neko nekom gazda, to sam svima ja. Bara, kaj bi za obed? Imaš gazda da ih zoveš. Kaj ti misliš da ja sam pri peći stala i mešala? Imam ja i drugog posla. Svaki dan dojdu moje puce z mlekare. S njima moram dokanjati do povodne. One su pune resti ko šipak poštice. Ali sutra ih ne bom. Idu na plac. Pak mu moda svrigala, džigerice s češnjom. To sam za tili čas gotova. I skinem te z dnevnog reda. Pa ko bi sam po cijele dana nakuhao? Pa niti to restoran. Pa smo čera pajcaka klali. Kad ne mreš neke šnisle speći, da se ne znam kak čovjek zapoveda. Bara, jadan ja s tobom, nema ptice nad prasice. Vesio slabel vidi kak je s menom teško. Bake mreže. Nema interneta. Hvala Bogu. Nek krepa za navik. Već mi je puna glava tog fivija i vaših gluposti. Fortnite igraš te gluparije. Fortnite je super igrica, mama. I one fife neke iz Tulipan gajse. FIFA i stamo gajs, mama. A ne bil fivi kad sam ja bila mlada. Ni toki vaki nisam imala. A kamoli takve ja mobitele i nemam pojma kaj. Veli se walkie-talkie, Wi-Fi i iPhone, mama. Nemoj ti mene školati. Kad se veli, još puno žgaco moraš pojesti da me stigneš.
Bolje se vuči i jer ti se ne piše dobro. Joj, mama, stalno neke pregovaraš. Mama, tata, moram vam neke reći. Kaj sad? Već me lasi svrbiju kad čujem mama. Ne zanimaju me nikakve kerefejke. Mama, ovo nisu gluposti. Ja sam se zaljubila i htjela bi se ženiti. Kaj? Pa imaš 17. polet. Kaj ti je? Lijepo si rekla da peš na akademiju. Da boš glumac kako je Nevišnić u Ameriki. Sam mislila da bom sveta vidla. Pa ko je to? Štef! To je to. Kad sam je vidio, znao sam da je ona ta. Nemamo kaj čekati. Volimo se. Tako je lijepa, crna i garava. Pa kaj je zlepala? Potvrdu morala iti za vlastito dete. Pa nisi još ni punoletan. Pa kaj sam doživjela? Joj, herc me ustrefa. Svaka križa ima križa, ja kapelicu. Joj, a ništa, da peljaju da vidim ja lijep čemu. Kaj sna delati? Šte je predsjednik? Pa Bara, pa ti si imala 16. polet kad smo se mi vidjeli. Je, da reći ima mesta. Al da mi je ova pamet i one godine bila bi pravila u štiklama, a ne bi znašala u šlapama s lekarskim kantama. Zove mene Amerika i zlato što sjam. Kada tako dobro glumca rodila sam ja. E moj sine, srednja mine, ženiš mi se ti. Sad si se i zaljubio, moje snove srušio. Sine, crni sine, još si zelen, vjeruj mi. Niš od glume, ni glamura, ostala ti samo cura. Ipak ništa, Ameriko, ne dam tebi ja. Ne ostavljam rodnu hižu, ni svog dragog Štefeka. Sudnji dan mi se bliži. Reći, kod mene se radovi legu svatovi pri hiži. Dolaze. Majko, ženiš svoga sina. Vragovi muški. A kaj je bilo, Bara? Jesi kaj betežna? Te i kak? Franjo je našao neku frajlu i hoće se ženit. Bara, nemoj noreti, bušu to zbavila. Znaš kaj, pa moramo te obleći, nemaš tako svata. Sve, Bara, ovo mi tebe malo zriktali pa mu znašala koji s kataloga. Denemo te u filmu o pravu, štitlje i tornicu, da viš Bara, ni Štef te ne bu poznao. Najlepšam u selu, mami zasnaje. Bara, pozovi malu i pitaj ju kaj zna delati. Jel znaš čijat perje i krave dojiti? I čvarke mešat, a štijat vrt. E tak, Bara, ti reći malu, mi bomo o pravu i sve buanjca. Idemo, da te više ne štentamo. Čuj, dete drago, mi živimo na selu, grunta je puno, posla ima preko glave. Jesi ti do kravu kad? Jesam, i te ljubit često. Majko mil, jel znaš čerupat piceke? Imaš često na akciju spinu? Imam ja vrt i to rali pol, i tu treba delati. Štijati, kopati, okapati, krastavce kiseliti, grah pobirati. Išla sam i u vrtić pomala. Kaj bus toga? Ovo dete se svemu čudi kak pura glista. Živjela sam
sam u nadi da dobijem snaju koja mi bi pomogla u svemu. Nis li ja više u cvijetu mladosti. Grdo mi se piše. Štef, gleda, lade nekak špric. Pa nego kaj? Sam na levo usta kak suva zemlja. Mladi vas sve to ustaje. Mama, mi htjeli konje i koču. Nek se zna celo da se vedim ja. Štef, pitaj Đura ima kakvu kobilu na lageru. Ima rečeno. Evo, sve buš ima, ali pameti nema. Mama, još ti moramo neki reći. Kaj još? Evo mora ti baba. Ovo je Tena, moja prijateljica iz razreda. I to je ono matizirokada s kojima sam uspio proći na audiciji za glumačku akademiju, mama. Ljubite majka! Zove mene Amerika i zlato što sja. Kada tako dobro puca rodila sam ja. E moj sine, srednja mine, ženiš mi se ti. Od tvoje glume preko bare imat ćemo koristi. Ajmo štefe, pakiraj se, Amerika zove nas. Naš će Franjo biti zvezda, nek se čuje dobar glas. Čeka mene Amerika i visoka štikla. Nema više šlagokoni, ja ću samo dijamanti. Amerika dolazi! Ovo je već treći put da naša Ana Marija glumi babu s mlekare, pa je red da dobije svoju kamicu. Imam ja i drugog posla. Svaki dan dojdu moje puce s mlekare. Vara, jadan ja s tobom, nema ptice nad prasice. Dobro. Joj, mama, stalno neke prigovaraš. Mama, ovo nisu gluposti. Ja sam se zaljubili i htjeli se ženiti. A kaj je bilo, Bara? Jesi kaj betežna? Znaš kaj, pa moramo te obleći, ne nemaš tako osvata. Sve, mi tebe malo zriktali pa znašala koji si kataloga. Bara, pozovi malu i pitaj ju kaj zna delati. E tak, Bara, ti reši malu, mi bomo pravu i sve blanjca. Jesam, i to ljubičasto.